Deo grubih radova prve faze rekonstrukcije tvrđeve kale je završen. Sada slede radovi na uređenju crkvice i istočne kule. Na zidinama i podovima tvrđeve, naime kroz fuge, su urađene kanalice, jedna vrsta iskopavanja gde su provučeni telekomunikacijni elektrokablovi. Sada nas očekuje ta finija faza gde sledi uređenje, uređenje dveju kula crkvice i istočne kule na osnovu elaborata izložbenih postavke koje je radio Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Naime, u obe dve kule se radi stolarija, nabavka multimedijalne opreme i rasveta. Uskoro očekujemo da ta faza ovaj, krene i da u predviđenom roku budu završeni radovi, a to je otprilike tu do kraja septembra meseca, početak oktobra. Druga faza rekonstrukcije koja je planirana za iduću godinu podrazumeva oplemenjivanje sadržaja u preostale tri kule, a projektovana vrednost radova je oko 16 miliona dinara. Sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša, osim saradnje na rekonstrukciji tvrđe Kale, radi se i na izradi projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju zelene pijace. Se tiče zelene pijace, radi se projekat za građevinsku dozvolu. A trebalo bi sam projekat, rok prema ugovoru da se izradi cela projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju zelene pijece 31. oktobar. Pre nekoliko dana u razgovoru sa gradonačelnikom ovaj, smo razgovarali na tu temu i to će nama u gradskoj upravi da, da bude prioritet u ovom narednom i ovaj periodu upravo izgradnja zelene pijace da stvorimo pre svega a, mnogo bolje uslove za prodavce, ali i za ovaj, kupce na, na tom prostoru. Također Niški zavod radi projektno-tehničku dokumentaciju za izdavanje građevinske dozvole za rekonstrukciju kompleksa Bela Mačka. Izvođač radova za rušenje objekta će naredne nedelje započeti posao, a do kraja godine biće poznat iznos neophodnih sredstava za rekonstrukciju budućeg muzeja Čilimarstva, koji će biti u kompleksu Bele Mačke. Ranđelović najavljuje i arheološko istraživanje na prostoru budućeg parkinga na Kaleu kao i izgradnju mokrih čvorova i postavljanje dva jarbola sa srpskom i zastavom grada Pirota ispred tvrđave Kale. Nabavku i postavljanje jarbola finansiraće Muzej ponišavlja.